Fusnota broj 6. Primetit ćete da onog slomljenog drveta od prošlog puta iz Fusnote broj 3 ovde više nema. Ono je umeđu vremenu uklonjeno. Ovaj prostor je sad čist, tu je samo neko granje i sad možemo da se vratimo našoj temi. To je prvi stav Novosvetske simfonije Antonijina Dvoržaka. Pričat ću pomalo o njegovom završetku, naime o tome kako se ličnosti u ovom stavu ponašaju, šta su ličnosti u muzici, u simfonijskoj muzici, pa naravno melodije koje tamo slušamo, teme od kojih se ta muzika sastoji. U slučaju prvog stava Dvoržakove Novosvetske simfonije mi smo pribegli iskustvu iz programiranja da sve mora da ima ime koje je samoopisno, da kažemo, i imena koje se obično u muzičkoj teoriji koriste su vrlo dugačka i vrlo dosadna i zato niko ne želi da se bavi muzikom na taj način i to je greška. Mi tu grešku ovaj put želimo da ispravimo. Pošto je ovaj ceo video sniman u Južnoj Holandiji, teme su dobile holandska imena, međutim za našu svrhu mi ćemo stvarno upotrebiti srpska. Primetit ćete u prvom videu, u glavnom videu iz ovog serijala se kao glavne teme u prvom stavu Dvoržakove Novosvetske simfonije pojavljuju određene patke i određeni labudovi. Mislim da u ovom slučaju možemo da im damo srpska imena, ne zbog toga što su to sad odjedanput postale srpske patke i labudovi, već pre svega zbog toga što se teme u muzičkom delu ponekad ponašaju nerazumno. To su, dakle, možemo reći bića sa određenom inteligencijom, ali ta inteligencija, možemo reći da je ta inteligencija ograničena. Dakle, možemo reći da se teme ponekad ponašaju jako lepo, a možemo reći i da se ponašaju pomalo nerazumno i tako se vrlo često ponašamo i mi Srbi kao narod. I primer za to imamo u završetku, dakle u onome što zovemo u muzičkom delu koda, u prvom stavu ove simfonije. Sjetit ćete se svakako da tamo imamo 3 glavne teme. Za svrhu ovog videa zvaćemo ih Tića, Puća i Mića. Tića će biti prva tema, dakle ono što normalno govorimo. Puća može da bude druga tema, dakle ono što govorimo. I treća, najinteligentnija, možemo reći, tema je Mića. To su njihove osnovne forme, onako kako se pojavljuju u ekspoziciji i bar delimično u rekapitulaciji. Međutim, na završetku dolazi do sukoba. Jer ako ove teme posmatramo onako kako smo počeli da ih posmatramo u celom ovom serijalu, dakle kao delove koda koji pripada ili frontendu, ili backendu, ili mašinskom učenju, možemo reći da su ove teme došle u sukob. Dakle, su se međusobno malo potukle i ono što je prilično jasno u ovom stavu jeste da je Mića od Tiće, gradskim rečnikom rečeno, malo dobio batine. Zašto se to dešava? Pa obratite pažnju. Kao prvo, Mića se pojavljaju na gostujućem terenu i iza sporta je uvek jasno da domaći tim po pravilu dobija. U kom smislu se pojavljaju na gostujućem terenu? Pa jasno je da je ovaj prvi stav u E-molu, dok je Mića žitelj drugog tonaliteta, možemo reći. On je žitelj G-dura. G-dur se sastoji od istih nota kao i E-mol, međutim E-mol je osnovni tonalitet ovog stava i s obzirom da je Tića u E-molu, Tića u ovom dvoboju definitivno mora da pobedi. Drugi, međutim, razlog što Tića pobeđuje nije toliko u tome što je to njegov osnovni tonalitet, već zbog izbora načina na koji se Tića sukobljava sa Mićom. Mića se pojavljuje na početku ove kode, ali Tića udara s leve strane, Tića udara u slabu tačku Miće.
Kao prvo, namesti te naočare, izgledaš ko budala, ako si već obuko žutu rolku. Jeste, matori, ti će da mi kažeš. Tebi pod tom kapom ta glava malo prokuva. A kao prvo, šta ti izigravaš, matori? Što stojiš tako u poluprofilu? Što me ne gledaš u oči, ko čovek? Zato što mi se, kad moram tako da ti kažem, malo gadiš kad počneš da se ponašaš kao srpski muškarac. Pa dobro, to bi mogao onda i ja da kažem. Šta bi onda ja trebalo da stanem ovako? Pa da budem šta, Bora Stanković? Kad moram tako da ti kažem, malo gadiš. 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 Kad moram tako da ti kažem, malo gadiš.